Zdravo, dragi moji, dobrodošli u Playvit Mi igračke za decu. Ovo je naša Barbie lutka. Ova lutka ima pletenice, ali nažalost su se već rasturile. Više nisu upletene. Ovde pozadi također imamo jednu pletenicu. I zato ne možemo da ju lepo pročešljamo kosu, jer nam smeta ova zavezana kosa. Zato ću danas pokušati da isečem ove repiće. Dakle, gledat ćete još jedan video u kom će Barbie lutka dobiti novu frizuru. Ali ovoga puta nećemo farbati kosu, već ćemo samo da je sečemo. Ali pokušat ću da ne isečem kosu, već samo da skinem ovu gumicu, koja se ovde na krajevima nalazi. Možda ću uspjeti samo gumicu da odvojim. Tako, to je jako dobro funkcionisalo. Ovdje imamo još jednu gumicu. Ali ovdje imamo i jedan čvor. Kosa je na krajevima talasasta i nije više ravna. A ovdje imamo još jednu gumicu koju trebamo da uklonimo. A sad ću pokušati da pročešljam kosu. Za češanje će mi poslužiti ovaj češalj i ova mala četka. Pokušat ću prvo četkom za kosu. Kosu sam pročešljala, ali Barbie lutka još uvijek ima puno čvorova u kosi. Nisam uspela skroz da je raščešljam, zato se je slomila jedna plastična iglica. Da bi joj kosa postala lepša, prvo ću da joj operam kosu i onda ću je još jednom pročešljati. Barbie lutka nema prirodnu kosu, već sintetičku kosu. Zato ću za pranje da koristim tečni deterđent koji je u stvari predviđen za veš. Za zaštitu vlakana i boja, za osjetljivu tkaninu znači. Pretpostavljam da je ova kosa prilično osjetljiva. I iz tog razloga neću da koristim običan šampon, već tečni deterđent. Za osjetljivu tkaninu. Nadam se da će to funkcionisati, sipat ću malo od toga u vodu. Kadu sam već napunila toplom vodom i sad ćemo staviti i tečni deterđent. I to ćemo da pomešamo. I sada ćemo kosu da nakvasimo. Bitno je da ne trljate kosu, već je samo pažljivo nakvasite. I sada iscedimo kosu i sada ćemo je pročešljati. Počnite uvek od osta. Možete lutku i na sto da postavite i tako da ju češljate kosu. Sada mnogo bolje funkcioniše. Ali sada je još potrebno da isperemo kosu. Jednostavno ćemo je nad lavabom čistom vodom isprati. Bolje bi bilo da je voda malo hladnija i čista. Tako ćete kosu lepo isprati. I kad isperete kosu, također nemojte da je trljate. Kosu sam lepo isprala i dobro sam je iscedila. Lepo iscedite vodu iz kose i onda možete da uzmete peškir ili papirnu maramicu i tako isfrotirajte. I sad ću još jednom pročešljati kosu. Vidite da se kosa sada dosta lakše može češljati. Nažalost još uvek
dolivamo savijeni vrhovi, nisam uspjela da ih ispravim, ali kosa izgleda dosta lepše sada. Ostavit ću da se prosuši i onda ćemo vidjeti kako izgleda rezultat. Kosa se je malo prosušila i mogu da primijetim da su ovi presavijeni pramenovi još uvijek prisutni. Kosa još uvijek kovrđava na nekim mjestima i razmišljala sam da bi mogla kosu da isečem malo iznad presavijenih vrhova. Mislim da će to bolje izgledati. Na početku sam rekla da ne želim da sečem kosu, ali mislim da nije ništa strašno ako isečem samo ove vrhove. A inače, kosa je sada mnogo lepša. Potpuno je mekana i sjajna. I samo nam ovi vrhovi još smetaju, da bi dobili potpuno lep izgled kose. Zato uzimam sada ovaj pramen i gledam gdje tačno počinje da se savija kosa. I tu ćemo da isečem. I kada pogledamo cijelu kosu, ne možemo da primetimo da smo isekli ovaj pramen. Tako. Ovdje. Najbolje bi bilo da pramen po pramenu posebno odradite. Toliko sam na kraju isekla, sve je kovrđavo, to se nikada ne bi ispravilo. I kosa izgleda baš lepo sada. Sada mi se veoma dopada. Još je pomalo vlažna, zato je ovako talasasta. I ovdje imamo ovaj pramen, koji je malo deblji. I to se jako primjećuje. Zato mi je poznat još jedan trik. Uzmite pramen u ruci i onda makazama od dozu sečete ukoso pomalo. Tako se vidi da nije samo ravno isečena. I sada mogu vrlo lagano kosu da počešljam. Kosa je toliko dugačka, tako da nije nikakav problem ako imamo i poneki kraći pramen. Mislim da se to skoro uopšte više i ne primećuje. Kosa je sada prelepa. Kako se vama dopada? Možda imate i vi neku barbi lutku koja više nema tako lepu kosu i možda ste nezadovoljni njenom kosom i želite malo da je promenite. Onda vam stvarno preporučujem da je prvo operete i nemojte previše da je trljate, nego samo pažljivo stiskajte. Možete da koristite tečni deterđent ili blagi šampon. Jednostavno operite kosu i onda je ostavite da se prosuši. Nemojte da koristite peškir da istrljate, već pustite kosu da se prirodno osuši. I kada je kosa osušena, izgledat će kao nova kosa. Kako vam se sada dopada kosa? Naša Barbie lutka će pasti. Ova teška kosa će da obori našu Barbie lutku. Hvala vam što ste gledali Play with Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite da pogledate još video snimka, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se. I molim vas podelite ovaj video s vašim prijateljima. Ćao!